Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Nekako mi deluje da ova videa koja sam počela sada da snimam da su bukvalno odgovori na vaše pitanja koja ste postavljali na Facebooku i na YouTubeu. Pa eto, hoću da najavim prosto još jednu stvar. Vaša pitanja koja imate u vezi zakona privlačnosti, kako da privučete nešto i bilo čega, bilo kakvih problema, možete da mi šaljete ili na Facebook ili na moj mail koji je ispod, ne znam, narednih par dana, pa ću ja videti i probraću pitanja, pošto verujem da će se ponavljati pitanja, pa ću odgovarati u svakom videu na nekoliko pitanja i vidjet ćemo kuda će nas to odvesti. Nadam se da ćete dobiti odgovore na neka vaša pitanja, pošto već i ovako snimam, eto. I neke odgovore, vi me dodatno inspirišete šta da snimam, pa slobodno šaljite vaša pitanja da bi u narednim videima dobili odgovore na ono što vas konkretno interesuje. Znači, ja ću izvlačiti po nekoliko pitanja, čitaću pitanja i davaću odgovore. Mislila sam da ne radim to, ali eto, ajde, pošto sam već sama samostalno, da kažem, krenula da odgovaram na ta vaša pitanja koja postavljate, možete da mi šaljete ili na mail dole ispod djordjevickatica@gmail.com, ali naznačite pitanje, pitanja za video. Napišite pitanja za video, neka bude tako da bi ja znala šta je. Ako želi coachinge, neka napiše informacije za coaching da bi ja prosto znala da vas sortiram i da te dve stvari odvojim. E, ovako, pošto sam rekla da ću odgovarati, eto, da ću sad odgovoriti na to jedno vaše pitanje, neko mi je postavio pitanje, ok, ako, na primer, u određenom trenutku mi mislimo da je, razmišljamo o tome kako će se desiti nešto loše i bukvalno razmišljamo o problemu i našim mislima kreiramo situaciju koja nije ni malo prijatna. I na kraju, bukvalno mi razmišljamo, jao, i desit će se katastrofa i desi se totalno drugačije. Znači, desi se najbolja moguća situacija koju smo mogli da iskreiramo, a zapravo kada se setimo svojih misli, mi možemo da kažemo, ok, kako je moguće sad da sam ja iskreirala ovako dobru situaciju i da je ovako dobar ishod, a da sam ja razmišljala toliko negativno. Daću vam sad odgovor na to pitanje. Prva stvar koju želim da naglasim je da smo mi svi kokreatori. Zato se mi svi zovemo kokreatori. Ne učestvujemo mi svi u kreiranju određenog događaja. I ovo što, ovaj odgovor čini mi se i pitanje u stvari čini mi se nekako da se najviše odnosi na situacije sa drugim ljudima, koje su, da kažem, povezane sa drugim ljudima. U suštini 90% situacije jeste povezano sa drugim ljudima, pa ću vam sad da reći zašto se dešavaju situacije da mi razmišljamo negativno i na kraju se desi najbolje moguća situacija na koju nismo mogli ni sami da zamislimo toliko pozitivno. To se dešava iz prostog razloga, jer nisu svi ti ljudi koji učestvuju u toj kreaciji, koju smo mi, da kažem, eto, mi smo je zamislili na određeni način, nisu svi ti ljudi zamišljali istu situaciju. Nekako, ja mislim da bi to trebalo da vam bude jasno i bez mog odgovora, jer ima ona jedna, da kažem, eto, izreka, ne znam ko je rekao, i Jana mislim da je rekla, da je jedan u vorteksu jači od milion drugih i da je jedan u vorteksu, što kaže, ima mnogo jaču energiju od milion drugih. Znači, dovoljan je jedan pozitivan stav. Zamislite da ima više ljudi koji imaju pozitivan stav u vezi neke situacije ili pozitivno očekivanje i onda ona vaša negativnost slobodno može da pada u vodu. Zato što prosto, meni se isto dešavalo da 100 puta razmišljam o tome, joj Bože, šta će biti, joj, užas, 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 i na kraju ispadne najbolja moguća situacija koju ja uopšte nisam mogla ni da zamislim. I onda razmišljaš, čekaj bre, pa kako sam ja onda ovo iskreirala ako sam ja toliko negativno razmišljala? Prosto, vi niste jedini koji učestvuju u kreaciji tog događaja ili bilo čega drugog. U suštini sve je to neki događaj koji je povezan za druge ljude, za tuđe postupke ili za, ne znam, dobijanje vaše povišice ili dobijanje otkaza ili nekog, nemam pojma ni ja. Sad ne znam ni ja šta da vam kažem, ali bukvalno je to sve jedna vrsta udruženog kreiranja
Ona kreacija koja je jača, ta će i biti iskreirana. Znači, ona vibracija koja je jača, ta će biti iskreirana. Zato ja mislim da i u, eto, mislim u razgovorima sa Bogom, a i u knjizi Nika Vujičića, Bože, kako se zove knjiga, ne mogu da setim. Imam sliku, nešto, život, nemam pojma. Piše da bukvalno iz tog razloga ima sve više rata, zato što se mi svi plašimo rata. I ne može da kaže neko ko, ja se ne plašim rata. Svi se mi plašimo rata. I svi strahujemo da rat može da nam oduzme nešto. I svi se plašimo nekih vremenskih neprilika. Određeni ljudi se plaše poplave. Određeni ljudi se plaše zemljotresa. I naš strah, taj strah svih nas kreira da se upravo to i desi. Znači, strah većine kreira da se to desi. Ako je većina pozitivna, to se sigurno neće desiti. Ako je većina negativna, to će se naravno i desiti. Tako da bi trebalo da vam bude jasno kako je moguće da ako mi imamo negativno očekivanje, da se desi totalno suprotna stvar i da se desi nešto ono neverovatno. Isto, na primjer, eto, idite u grupu pozitivnih ljudi koji će se svi smejati i ubacite jednu negativnu, ta osoba će se prilagoditi ovim pozitivnim jer nema izbora. A ubacite jednu pozitivnu osobu u grupu svih negativnih ljudi i ta pozitivna osoba, što kaže, ima da postane depresivna posle određenog vremena. Ili će mu se neko pridružiti, ali što kaže, mali broj je tih koji će se pridružiti. Znači, većina, strah većine ili pozitivnost većine utiče na našu kreaciju, utiče na manifestacije, utiče na te fizičke manifestacije koje će se desiti. Sad, neko može da kaže, pa čekaj, znači ja mogu da imam negativno očekivanje u vezi bilo čega, ali u vezi vas, konkretno vas, u vezi, kako da vam objasnim, najbolja stvar je da vi budete pozitivni u vezi onoga što se dešava lično vama i u vezi onoga zašto ste vi odgovorni. Ali ako je nešto povezano za druge ljude, u suštini, kao što sam rekla, dosta stvari je povezano za druge ljude, i ako je većina pozitivna, pozitivan ishod ćete i videti, pozitivnu manifestaciju ćete i videti. Tako da nadam se da sam vam dovoljno objasnila o tome. Nisam ni imala nameru da snimim ovaj video, kao što sam rekla, uzmite, šaljite vaša pitanja, pa ću ja razraditi malo da vidim šta vas toliko interesuje, šta vas buni, šta vam nije jasno. Jer znam, eto, dosta ljudi koji se bave godinama radom na sebi, a koji nisu odmakli ni metar od onog mesta u kome su se ukopali pre 10 godina. Tako da, eto, nadam se da vam je pomogao ovaj video. Komentarišite, lajkujte, za informacije o coachingu idite ispod na mail djordjevickatica@gmail.com, to je moj mail, i na taj isti mail šaljite pitanja vaša, pa ću ja u nekom od narednih videa, možda će biti više videa gde će biti samo odgovori na vaša pitanja, pa ću gledati da ih razradim što pre. Što se tiče još nekih stvari, eto, pošto imam vremena, nije prešlo 10 minuta, hvala Bogu. Što se tiče seminara koje ja planiram da održim, ja ne znam kada ću držati seminare, verovatno naredne godine, ako se nešto bude, što kaže, ako nešto meni bude kvrcnulo u glavi, možda će biti i ranije. Ja iskreno planiram da budu seminari po celoj Srbiji, ali vidjet ćemo o tom potom. Eto, mislim da je to. Vidimo se u nekom narednom videu. Kao što sam rekla, komentarišite, lajkujte, delite video, pitajte šta vas interesuje za coaching, je djordjevickatica@gmail.com, dole ispod, poslaću vam sve informacije. Lakše mi je na mail, pitajte preko maila, zato što tu šaljem uvek informacije o coachingu. I to je to. Vidimo se u narednom videu. Ponovila sam 100 puta jednu istu stvar, ali eto, to je to. I idem da snimam još par videa. Eto, ćao se!